Penica glumila si sa mnom ljubav, govorila da sam odvratan. U toku je podela budžeta ovo nedeljnog vođe Nenada Aleksića Ša. Osoba sa kojom se se posvađao po izlasku, silio sam da mi ne želi dobro i da radi sve protiv moje ljubavi. Osoba za koju sam mislio da mi nije bila prijatelj tokom boravka u zadruzi 4. Kad se osvestiš, shvatiš da ti je osoba želela dobro, bila prijatelj i zalagala se za tebe. Nabio sam stres toj osobi koliko god da je jaka, možda i najjača, rekao je Ša. Osoba koja je i dan danas tu za mene kad imam bilo koji problem. Osobi se uvlače, brutalno šlihtaju i ne smeju da iznesu svoje mišljenje. Voleo bih da nađem jednu reč, retka sam osoba koja joj se ne šlihta, a mogu da uputim samo reči hvale. Marko, ovog puta priča o tebi, postoji još jedna osoba, govorio je Nenad. Mene si sad uvredio, kad si rekao da su za sve u pravu, odbrusila je Tara, opet si nezahvalna. Možeš da se vređaš, Tara će da izvrne svaku moju reč, dodao je Ša. Kad smo pisali one papiriće, bila je situacija da se pišu imena i objašnjava se ta osoba, a ja sam napisala Sandru Rešić. Koliko god da sam te mrzela i nazivala te psihopatom, ja sam Sandri okrenula leđa. Sa njima sam okej, ali ću uvek da im zamerim, pričala je Tara. Šta imam da mu zamerim za prošlu godinu? Jel bio u pravu da ćeš se ponašati kao go asteriskno prema meni? Jel si bančila i ostavljala me samog u hotelu? Bila si napolju, slikala se sa mensurom, kačila za čorbicu, dok sam ja bio sa tobom u vezi. Ja sam prihvatio i prešao preko svega. Ovde si mi nabijala stres i dovela me u situaciju da mi stižu hipotetička pitanja. Čovek koga sam molio da te ne tuži. Moj i njegov odnos je takav da me nikad nije uvredio, što si se videla sa bivšim verenikom. Ovo namerno radiš, da bi napravila skandal, nastavio je Ša. Savete je pogrešno skapirao i tumačio kao napad. Kad je izašao skapirao je, ubacila se matora. Javno povlačim svoje izvinjenje Sandri Rešić i Đedoviću. Povlačim dan kad sam im zamerila bilo šta, vikala je Tara. Glumila si sa mnom ljubav, a išla i govorila da si odvratan, pa te čudi moja porodica, odbrusio je Ša. Marko, hvala ti. Nemam šta da ti zamerim i zalagao sam se za ovu devojku da ne ide na sud, a ni tu nije zahvalna. Za tebe treba da kaže da si uvek bio tu za nas, nikad nije bio protiv veze i uvek je bio za to da ostanemo ovde, istakao je Ša. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.